Bok, ja sam učiteljica Lidija. Danas učimo boje. Pronađimo po 2 kartice s potpuno istim bojama. Bravo! Naučili smo i uparili neke od njih, no postoji još mnogo kombinacija boja. Provjeri koje su to. Bravo! Naučili smo i uparili neke od njih, no postoji još mnogo kombinacija boja. Provjeri koje su to.